Ja sam Mile Karanović, potpukovnik u penziji. Otadžbina kada je bila najteže, ovi ljudi su ostavili svoje srce i svoje dušu za odbranu te otadžbine. Svakom vojniku i ratniku i veteranu je drago kada se otadžbina seti njega. Ovo je verovatno trebalo da bude urađeno pre više godina, ali je svakom od nas drago i kada se to desi. Pa to sad bilo i posle 20 godina, veterani i ratnici razmišljaju da ta država se ipak setila na neki način da ih ispoštuje.